Znaš, Knopa, uopšte te ne razumem. Samo sam te pitala, je li to toliko teško uraditi? A zašto si onda rekla da to moram odmah da uradim? Šta ako ne mogu? A zašto nisi rekla da ne možeš? Jer sam bila zauzeta. Hajde, devojke, prekinajte da se svađate. Vi ste najbolje drugarice. Znaš šta, Knopa, kad ti nešto tražiš od mene, ja nikada ne kažem ne. Ne, prekini da lažeš. Kada sam te pitala da pokupiš moje pakete, nisi hodila, vraćeni su. Zato što mi ih nisu dali u pošti, nisi mi dala svoje dokumenta. Ne, ti lažeš, ne verujem ti. Okej, Knopa, ne moraš mi verovati, ali ne lažem te. I to su najbolje drugarice. Svađa niz čega. Okej, devojke, bolje da treniramo umjesto što se svađamo, okej? Slažem se. Dakle, devojke, trening. Ja neću trenirati. Knopa, jesi li luda? Moramo da navijamo. Baš me briga. Rekla sam ti da neću trenirati. Nedavno smo pronašli ovaj napušteni zoološki vrt. Životinje tamo zaista trebaju našu pomoć. Pomozite nam da spasimo ova jadna stvorenja i izgradimo udobna staništa za njih. Preuzmite našu igricu i idemo na posao. Pandama, slonovima i lavovima je potrebna naša pomoć. Okej, Knopa, razumem te. Devojke, počinjemo trening bez Knope. Dođavala, šokiran sam. Zašto ste se posvađale? Nije bitno, maskoto. Pobjeda! Zečice su super, zečice su najbolje, uspeh čeka naše zečice. Uspeh čeka naše zečice. Knopa, ne razumem, hoćeš mi sad praviti face? Slušaj, posvađale smo se, ali ne zaboravi da sam ja kapiten tima i niko mi se neće rugati. A na mene se niko neće derati, razumeš? I Dijana, pazi, ja sam snažna navijačica, mogu da odem kod žaba. Okej, Knopa, ako je tako, razumem te. Možeš da ideš i to odmah. Skini uniformu zečice i obuci uniformu žaba. Ne, devojke, ne može tako. Šta se dešava između vas dve? Ništa. Najbolje drugarice su se posvađale. Posvađale najverovatnije zauvek. Dođavola, šta je sa Knopom? Hajde, Dijana, opusti se. Posvađale ste se i pomirit ćete se. To je to. A šta ako ode u žabe? Ako to uradi, to je njen problem. Okej, devojke, hajde trening. Počinjemo. P-O-B-E-D-A. Pobjeda! Zečice su najbolje! Dima, vidjela sam da si lajkovao Dijani sliku. I ne samo Dijani, već i njenim drugaricama. Kako to da shvatim? Koliko da čekam, bre? Dosta mi je više vaših svađa! To je bilo odavno, Zelena. Ne, Dima, nije bilo odavno, već smo bili zajedno. Čekaj! Dima, uopšte nije okej. Okay. Zelena, lajkovat ću šta mi se sviđa i neću ono što mi se ne sviđa. U redu, Dima, ako želiš da sam ti devojka, moraš da prekineš da lajkuješ. Prekineš da lajkuješ. Razumeš li me? O moj Bože, i dalje rešavaju stvari. Ćao, Knopa! Ćao, Kostija. Zašto su svi tako ljuti danas? Brže prekinite priču o lajkovima! O, ćao, Kostija, ali zauzeto. Pa da? A ko je tamo? Ne znam. Dima, hoću da mi se izviniš. Za šta? Za lajkove? Dobro, Zelena, skinut ću ih. Naravno da ćeš ih skinuti, ali hoću da se izviniš. Da, Zelena, naša veza je jako komplikovana. Zaista komplikovana, jer lajkuješ druge devojke. Zelena, sad se dereš, a znaš da muško i žensko ne mogu da odu zajedno u večer. Baš me briga. Kostija, ko je tamo? Ne znam niče, majke, kažem vam, ne znam. Kostija, Zelena i Dima su tamo. Ej, zašto ste se zaključali? Opa, jesi čula, sad smo uhvaćeni. Kako ćemo napolje? Nećemo izaći napolje. Nema šanse, Zelena, neću da sedim u WC-u zbog tebe. Narode, ne razumem, jeste li zaboravili pravila? Zašto ste zaključali WC? Dima, jesi bio tamo? Nasreća, Mike, šta vi mislite? Da li momci treba da lajkuju slike drugim devojkama ili ne? Šta? Jasniče, Mike, šta vi mislite? Objasnite Zelenoj. Da, objasnite Dimi. Pa, zapravo ne bi smeli. Upravo to sam pokušavala da objasnim Dimi u WC-u da ne može da lajkuje slike drugim devojkama i ne znam da li je razumeo. O moj Bože! Zelena, možeš to da mu objasniš i van toaleta, tako da ajde. Bili ste preglasni, nisam ništa rekao nastavniku, majku odmah je čuo da ste vi unutra. I sve ovo zbog lajkova? Da, sve to zbog lajkova. Zelena, džabe brineš, Dima voli samo tebe. Da me voli, ne bi lajkovao u druge devojke. Skini lajkove odmah. Dobro, Zelena, skidam lajkove. Momci, zašto dolazite u našu školu? Znate da je nastavnik Mike protiv toga. Zar vam nije dosta vaše škole? Slušajte, nije to vaša stvar.
Bolje mi kažite šta žabe vole. Da ih napojimo i opustim. Dakle, šta bebe najviše poručuju? O, vi želite da poručite? Pa, vole da jedu, da. Pa, one obično jedu salate, picu i karbonaru. Okej, onda 4 karbonare i 4 pice. Markus, da neće da eksplodira, mi pokažemo da smo galantni. Okej, momci, sedite, napravit ću sve odmah. I jeste li završili sa buntovnicama? E, pizza, ne njuška, već kuvaj. Hajde! Želim da buntovnice nekako budu ljubomorne. Šokirana sam, čitava Santa Barbara u našoj školi. Pica, bitno je da dobijemo poručbine. Ćao, Ćao momci. Vidim da se ne plašite da vas nastavnik Mike vidi. Ovi momci su neustrašivi. Dakle, bioskop danas. Ali devojke, moram da idem kući da se presvučem. Devojke, možemo da vas odvedemo gde god. Došao sam kolima danas. Tata mu je dao prekul auto. Tata mu je dao prekul auto. Wow. Momci, tako ste cool. Ice pizza, hladan mojito za mene. Okej, okay, odmah stižem. O, Knopa, čao. Šta će vam Knopa kad smo mi tu žabe? Vidi, Knopa tu bez buntovnica i ne čini mi se nešto baš sva svoja. Nešto se definitivno desilo. Žabe, je li vam normalno da šapućete? Sve mogu da čujem. I šta vas briga šta se desilo? Knopa, još nešto? Ne, ništa. Dođe, vola, devojke, posvađala sam se sa Knopom. Šta sad da radim? Jako sam tužna. Dijana, iskreno, Knopa je kriva u ovoj svađi. I nemoj da se usudiš da joj priđeš prva. Dijana, mislim da se ništa loše neće desiti ako ti pokažeš gest za pomirenje. Misliš, maskoto? Okej, devojke, poslaću Knopi poruku da dođe ovde i izviniću je se. Dijana, nemoj da si se usudila, ona je kriva u ovoj situaciji. Upravo tako, Dijana, ti si ovde kapitan tima i ona mora to da zapamti. A ona je samo otišla sa treninga. Devojke, zašto odgovarate Dijanu od toga? Ovako se nikad neće pomiriti. Šta da uradim? Da šaljem poruku ili ne? Ne. Dijana, zapravo radi ono što ti srce govori. Dođe, vola, devojke, zaista ne znam. Uvek se svađam sa Knopom i onda se pomirimo i uvek ja napravim prvi korak ka pomirenju. Vidiš, ona mora da načini ovaj korak. Zato što ako ti to uradiš, ona ništa neće shvatiti. Ništa. Okej, devojke, sačekat ću do sutra. Ako mi se ne javi, poslaću joj poruku. Tako ću. Dijan, imate najbolje prijateljstvo, svađanje, pomirenje, to je sve normalno. Bebo, šta se desilo, šta ti je? Se posađala sa Knopom. Viče, jako je ljuta. Momci, jel vam već sve rekla? Smile, posvađala sam se sa Knopom i to baš jako. Bebo, ne brini, mi se često posvađamo sa Maksom, ništa strašno, pomirit ćete se. Dakle, Dijana, dovešću Knopu ovde, pričat ćete i pomirit ćete se, u redu? Dobra ideja, Tomo. Ne, nema potrebe da dovodite ovdje. Ste vidjeli koliko je besna, pustite je. Slušaj, Tomo, tvoja Knopa je potpuno poludela. Devojke, zašto vi vičete na mene? On nema ništa sa time. Okej, okay, devojke, iskulirajte. Tomo zaista nema ništa sa tim. To je između mene i Knope. Samo otišla sa treninga. Da, i pretila da će otići kod žaba. Je li to normalno? Neće otići nigde, rekla je to iz besa. A zbog čega ste se posvađali? Ništa nisam razumeo. Dobro, pitala sam Knopu da ide sa mnom na žurku jer mi mama dozvoljava da idem samo sa njom. I rekla je da ne može i znate šta, otišla je na dejt sa Tomom. To je stvarno užasno. A, kako znaš? Mali, išao si na dejt sa Knopom? Knopa mi je rekla, Tomo, Knopa. Pitala sam je, rekla je da joj mama i tata ne daju, a zapravo išla sa tobom u šetnju. Zar nije tako bilo? To zaista nije drugarski. Zapravo, ja sam ubedio Knopu da ide na dejt sa mnom. Okej, okay, momci, dođite, devojke, idemo da se presvučemo. Okej, okay, bebo, nadam se da ćeš rešiti stvari. I ja, Smile. Narode, tako sam srećan što ste došli na moj ples. Posle mog časa, vaša tela će biti sve bolja i bolja. Stanite u parove. Narode, šta je problem? Stanite u parove. Dobro. Ne. Ljalja. Jano, neću biti u paru sa tobom. Rajane, nema parova, svi smo se posvađali. Narode, ples zbližava sve nas zajedno. Odaberite nekog i plešite. Okej, brovasti, plešem sa tobom danas. Dobro. Patrič, izgleda da ja plešem s tobom. Dobro. Gigi. Dakle, ponavljajte za mnom i počnite. Narade, uopšte ne vidim strast. Ovo je ples u paru. Hajmo, više strasti. Razumeli, više strasti. Brovasti, tako cool se pomeraš. Gigi, vidi kako brovasti grli ljalju. Julija, ne gledaj tamo. Patriče, zagrli me jače. Aha. Ovako, Patriče, pleši. Julija, vidi kako Patrik pleše sa Janom. Okej, Gigi, ne gledaj tamo.
tvoj par je nikakav. I tvoj par je nikakav. Tako treba, plešemo i igramo, a niste hteli da igrate u parovima. Ljalja, tako si cool, ti si kao pero, jako je neobično plesati sa tobom. Brovasti, ti se tako dobro pomeraš, nisam mislila da su luzeri takvi. Brovasti, šta si rekao? Julija, ne prisluškuj, mi smo raskinuli, a? A, da, tačno. Julija. Iskreno, Patriče, nikad ne bih rekla da luzeri tako dobro plešu. Rade dobro i druge stvari. Da? Da, takođe se i ljube. O moj Bože. Patriče. Dakle, narode, priđite bliže, hajde. Ovo je ples strasti. Morate prići još bliže. Hajde, hajde. Da, djevojke, kakav prizor imam. O, naravno, imamo trening kao i uvek. Devojke, je li to zelena bulji u mene? Dijana jako gleda. Zelena, da li želiš nešto da mi kažeš? Zašto me gledaš kao da hoćeš da me pojedeš? Da, Dijana, hoću da ti kažem. Zelena, nemoj to da radiš. Tišina, Dima. Dijana, hoću da blokiraš mog Dimu odmah. Zelena, zašto? O, da! Zelena, zaista te ne razumem. Zašto da blokiram Dimu? Nije mi ništa loše uradio. Mislim da znamo u čemu je taj problem. Želim da Dima prestane da ti lajkuje slike, zato ćeš ga blokirati. Jao. A, dakle, to je problem. Dima, samo prekini da mi lajkuješ slike. Devojka ti je ljuta. Hvala, Dijana. Stresan sam što me razumeš kao devojka devojku. Ma nema na čemu, Zelena. Da, zdravo. Ja sam profesionalna navijačica i želim da budem u vašem timu. Da, kažete mi kad treba da platim za dres i uradit ću to kad god. Dakle, Dijana, drugarica. Ne, Zelena, nismo drugarice. Hvala bar za ovo. Knopa, možemo li da pričamo? Upravo pričam za one koji ne vide. Dijana, nemoj da praviš prvi korak. Devojke, ako ja to ne uradim, Knopa će uraditi mnogo glupih stvari. Knopa, možeš li molim te da siđeš sa telefona? Hoću da pričam. Da, hvala, pošaljite mi adresu i doći ću na audiciju, pokazat ću vam šta umem. Dijana, zauzeta sam, tako da imaš 3 sekunde. Knopa, kakvo je ovo ponašanje? Kakva audicija? Ti si navijačica Zečica. Hajde, molim vas, pomirite se više. Nije nikakvo ponašanje, više nisam Zečica. Knopa, jesi li ozbiljna? Mrtva ozbiljna, možda mi se posreći i postanem kapiten tima. O Bože, sačuvaj. Pa, dobar zaplet. Dijana, da smo mi BFF, ovo nikad ne bih uradila. Nema šanse, devojke, moram ovo da zaustavim. Došla je, ja sam je trenirala i sada će otići u neki drugi tim da pokaže svoj napredak. E pa to se neće desiti. Vidiš, Zelena, ovo je obračun, a ti se svađaš oko sitnica, oko lajkova. Dima, bit ćeš blokiran danas. Zelena, pazi li će te Dima ostaviti? Šta? Kostija, opusti se. To se neće desiti. Knopa, ne diraj! Sačekaj, Knopa, hoću da pričam! Wow! Drugarice su se stvarno posvađale! Aj, stvorene gazirana! Slušaj, Knopa, šta se dešava? Dakle, postala si profesionalna navijačica u mom timu i sada prelaziš u drugi, jel tako? Knopa, to se zove izdaja. Wow, devojke, opustite se, daću vam 4 čaše vode i pričajte bez svađe. Aj, hvala, ali ne treba mi čaša vode. Knopa, zaista griješiš u ovoj situaciji. Knopa, izdala si tim ni zbog čega, to nije u redu. Knopa, ako ti je to tako bitno, mogu se izviniti. Ni zbog tebe, Dijana, ti se nikad ne izvinjavaš. Zaista? Dakle sada, evo gledaj. Aj, šta se dešava? Buntovnice su se posvađale. Dođe, vola Knopa, šta radiš? Vi ste najbolje drugarice. Hoću da vidim ima li dovoljno hrabrosti za ovo. Hej, Dijana, jel te neko uvredio? Hej, smiri se, ovo je svađa između drugarica, u redu? Baš me briga da li drugarica ili ne, iscepat ću je na komade zbog Dijane. Roma, iskuliraj, to je prijateljstvo, navijanje, buntovnice, prekini da se mešaš, okej? Dakle, narode, pred svima vama želim da se izvinim svojoj drugarici Knopi. Knopa, molim te mi oprosti ako misliš da sam pogrešila. Hoću ponovo da budemo najbolje drugarice. Jel vidite šta Dijana radi? Pa sve je to gluma. Prava gluma. Dođe, vola, moja beba je zakon. Markuse, šta? Idemo u bioskop zajedno danas. Čija beba? Dakle, Knopa, opraštaš li mi? Ili odlaziš u drugi tim? Sad ću ja nešto da kažem. Zaista misliš da bih mogla da odem u drugi tim? Uradila sam to samo da bi mi se Dijana izvinila. Knopa, jesi li ozbiljna? Pa, izvinila si se tako da mir.
Mir, Knopa, ali ovako ti se više neću izvinjavati. Dođavola, Knopa, stvarno si preterala. Knopa, i ti si pogrešila. I ti si pogrešila. Devojke, opet ćete se posvađati. Okej, okay, Knopa, mir. Mir. Najbolje drugarice. Najbolje drugarice. Narode, a vi lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i sačekajte naše nove cool epizode. Da, vidimo da. Se uskoro i... Ćao!